Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u još jedan novi čas nemačkog jezika na internetu. Za ovaj čas sam za vas mislio nešto novo. Naime, do sada sam uglavnom na časovima učio pojedinačne reči i naravno mnogi koji su pisali su u pravu. Ne može se jezik naučiti učenjem pojedinačnih reči. Međutim, ja sam učenik kao i vi i jako je teško odmah krenuti na rečenice, zato što u rečenicama se nalazi jako mnogo stvari koje jedan učenik ne može da kontroliše. Tako da sam za ovaj klip smislio nešto novo. Dakle, nećemo učiti pojedinačne reči, učit ćemo parove reči, to jeste reči koje se najčešće nalaze jedna pored druge u rečenici, a kako to izgleda vidjet ćete evo odmah sada. Profesorka, pročitajte ovo pod broj 1. Zur Schule gehen. Ići u školu. I sad možemo da napravimo pravu rečenicu, profesorka. Sie geht zur Schule. Ona ide u školu. Sie geht zur Schule, kao što vidite, u rečenici i glagol dobija drugačiji oblik. Idemo pod broj 2. Morgens arbeiten. Raditi ujutru. Idemo da napravimo rečenicu. Arbeitest du morgens? Profesorka me pita da li ja radim ujutru. Arbeitest du morgens, dobro? Ne. Idemo dalje, treći. Nachts arbeiten. Noću raditi, raditi noću. Hoću u rečenici, profesorka. Ich arbeite nachts. Ja radim noću. Idemo dalje. Broj 4. Fleißig arbeiten. Vredno raditi. Kao što vidite, ove kolokacije vam daju mogućnost da spajate reči koje ćete inače nalaziti jednu pored druge, ali u malo, da kažem, lakšoj formi, zato što su glagoli uglavnom u infinitivu. Tako da molim vas, profesorka, sad mi napravite rečenicu od ovog fleißig arbeiten. Wir arbeiten fleißig. Mi radimo vredno, fleißig je vredno, idemo dalje. Viel lernen. Mnogo učiti. Rečenica. Ich lerne viel. Ja učim mnogo. Idemo dalje. Es ist jetzt 5 Uhr. Ovo je rečenica. I nemamo subjekat, ali smo ubacili S da bi zamenili subjekat i rečenica glasi, prevod ove rečenice je sad je 5 sati. Jetzt je sada, znači sad je 5 sati. Idemo dalje. Müde sein. Biti umoran, rečenica. Bist du müde? Da li si ti umoran? Profesorka me pita da li sam umoran. Bist du müde? Idemo dalje. Wein trinken. Piti vino ili vino piti, kako god hoćete. Wie oft trinkst du Wein? Wie oft trinkst du Wein? Koliko često piješ vino? Idemo dalje. Nächste Woche. Sljedeće nedelje. Rečenica. Ich gehe, oder ich fahre, nächste Woche nach Berlin. Sljedeće nedelje putujem u Berlin. Idemo dalje. Eine neue Wohnung suchen. Tražiti novi stan. Wohnung je stan, suchen je tražiti u infinitivu. Was suchst du? Suchst du eine neue Wohnung? Znači šta tražiš, da li tražiš novi stan? Jesu tako kao što vidite, mala stepenica između reči, od reči do rečenice. Malo teže nego što je sama reč, a malo lakše nego što je kompletna rečenica. Idemo dalje. Überall suchen. Svuda tražiti. Svuda tražiti. U rečenici, profesorka. Ich suche überall mein Handy. Tražim svuda moj mobilni telefon. Idemo dalje. Spät aufstehen. Kasno ustati. Stehst du spät auf? Da li ti kasno ustaješ? Vidite kako profesorka daje kratke rečenice baš za nas početnike, tako zato mogu i da razumem. Idemo dalje. Magst du Bier? Magst du Bier je, ovdje po meni pitanje u licu, znači da li ti voliš pivo i ovdje ne moramo, ovo je rečenica pošto imamo du kao subjekat, glagol kao što vidite u drugom licu jednine, možemo samo da stavimo znak pitanja na kraj i da stavimo veliko početno slovo. Da li voliš pivo? Idemo dalje. Kafe trinken. Piti kafu. To nije rečenica, nemamo subjekat, glagol je u infinitivu, kažete nam rečenicu, profesorka. Warum trinkst du keinen Kaffee? Zašto ne piješ kafu? Warum trinkst du keinen Kaffee? Zašto ne piješ kafu? Idemo dalje. Fahrrad fahren.
Fahrrad je bicikl, fahren je voziti ili voziti, je li tako? Znači, fahrrad fahren je bicikl voziti ili voziti bicikl, a profesorka će staviti tu rečenicu, izvolite. Magst du Fahrrad fahren? Da li voliš da voziš bicikl? Idemo dalje. Etwas anderes vorschlagen. Nešto drugo predložiti. Vorschlagen je predložiti. Anderes je drugo. I da vidimo sad to u rečenici. Kannst du mir etwas anderes vorschlagen? Možeš li mi nešto drugo predložiti? Kao što vidite, kada imate glagol i kad naučite glagole u infinitivu, prvi sljedeći stepenik bi trebalo da bude upravo ovo što radi profesorka. Ona u većini slučajeva samo zalepi neki od modalnih glagola u. Idemo dalje. Schlafen gehen. Ići na spavanje. Um wie viel Uhr gehst du schlafen? Um wie viel Uhr, u koliko sati? Um wie viel Uhr gehst du schlafen? U koliko sati ideš da spavaš? Idemo dalje. Oft reisen. Često putovati. Reist du oft? Da li ti često putuješ? Idemo dalje. Gut tanzen. Dobro plesati. Vedu. Wer tanzt gut? Ko dobro pleše? Ko dobro pleše? Idemo dalje. Deutsch sprechen. Nemački govoriti nemački. Sprichst du Deutsch? Da li ti govoriš nemački? Idemo dalje. Gut kochen. Dobro kuvati. Ich koche gut. Ja dobro kuvam. Gern kochen. Rado kuvati. Rado kuvati. Kochst du gern? Da li rado kuvaš? Viel verdienen. Mnogo zaraditi. Ili zarađivati mnogo. Verdienst du viel geld? Da li zarađuješ mnogo para? Viel arbeiten. Mnogo raditi. Arbeiten Sie nicht so viel. Aha, nemoj toliko mnogo da radiš. Persiranje. Nemojte toliko mnogo da radite. Evo ja bih vas pitao, profesor, kada mi sastavite jednu rečenicu od ove dve. On zarađuje mnogo zato što mnogo radi. Er verdient viel Geld, weil er viel arbeitet. Eto vidite, znači kad dođemo do ovih rečenica, bit ćemo kao profesorka, a za sada se uvežbamo, stepenicu po stepenicu. Idemo dalje. Früh aufstehen. Rano ustati. Er steht immer früh auf. On uvek rano ustaje. U redu. A sad mi vi povežite ove dve rečenice pa mi kažite on rano ustaje i mnogo radi. Er steht früh auf und er arbeitet viel. Weit reisen. Daleko putovati. Er reist weit. On putuje daleko. Ajmo da kažemo rečenicu on, on ustaje rano zato što putuje daleko. Er steht früh auf, weil er weit reist. Idemo dalje. Tenis spielen. Igrati tenis. Prosto nekako moja uloga se smanjuje ovde i moja popularnost će vjerojatno da opadne zato što ja samo prevodim ove reči. Tenis spielen, to vjerojatno svako zna da prevede. Tenis spielen je tenis igrati ili igrati tenis. A vi sad stavite u rečenicu i kažete putujem daleko da bi igrao tenis. Ich reise weit, um tenis zu spielen. Eto, kad ja to budem umeo da kažem, onda ću ja biti isto kao profesorka. Idemo dalje. Lange warten. Čekati dugo, čekati dugo. Lange warten. Wartest du schon lange? Da li već dugo čekaš? Idemo dalje. Draußen sein. Draußen sein po meni bi bilo biti napolju. Draußen je napolju, a sein je biti, tako da vi nemojte više praviti rečenice, pošto se osjećam u drugom planu. Idemo samo da prevedemo ovo. Krank sein. Biti bolestan. Die Hausaufgabe machen. Raditi domaći zadatak. Bald kommen. Uskoro doći. Nicht glauben. Ne verovati. Etwas suchen. Nešto tražiti. In der Firma arbeiten. U firmi raditi. So bald wie möglich. Što pre moguće. Što pre moguće. Dobro. Idemo dalje. Auf dem Sofa liegen. Na kauču ležati. Ein schwieriger Anfang. Loš početak. Ili težak početak. Težak početak, izvinjavam se. Težak početak. Das Wort wiederholen.
ponoviti reč, ponoviti, wiederholen je ponoviti. U redu? Das Buch lesen. Čitati knjigu. Den Schlüssel finden. Naći ključ. Naći ključ. Eine schwierige Frage. Teško pitanje. Mit Spielzeug spielen. Igrati se sa igračkom. Brot essen. Jesti hleb. Milch trinken. Piti mlijeko. Das Geschäft öffnen. Otvoriti radnju. Dobro. Zur Bäckerei gehen. U pekaru ići. Etwas kaufen. Nešto kupiti. Die Gäste begrüßen. Pozdraviti goste. Mit Freunde ausgehen. Izaći sa prijateljem. Gleich an der Ecke. Odmah na ćošku. Englisch sprechen. Pričati engleski. Inače, za sve vas koji možda ne znate, ja sam pre ovog klipa postavio jedan klip u kome sam ja lično predavao engleski, pa pogledajte. Ajmo dalje. Das Wort übersetzen. Prevesti reč. Die Stadt kennen. Poznavati grad. Das Wort verstehen. Evo, verstehen je razumeti, razumeti reč. Razumeti reč. Traurig sein. Biti tužan. Verrückt sein. Biti lud. Zufrieden sein. Zadovoljan, biti zadovoljan. Froh sein. Biti srećan. Eine Tablette einnehmen. Uzeti tabletu. Mutig sein. Biti hrabar. Kräftig sein. Biti snažan. Freunde anrufen. Pozvati prijatelje. Über den Witz lachen. Smejati se vicu. Zeit haben. Imati vremena. Böse sein. Biti ljut. Beschäftigt sein. Biti zauzet. Ungeduldig sein. Biti nestrpljiv. Eine Tasche tragen. Nositi torbu. Falsche Antwort. Pogrešan odgovor. Schönes Wetter, veliko V. Lepo vreme, sa velikim V. Schlechtes Wetter. Loše vreme. Schwierige Hausaufgaben. Težak domaći zadatak. Schwerer Koffer. Težak kofer. Alles klar? Da li je sve jasno ili da li si ok? Dobro? Zum ersten Mal. Po prvi put. Warten auf jemanden. Čekati na nekoga. Ein Blatt Papier. Parče papira. Neben dich setzen. Sesti pored tebe. Geschlossene Tür. Zatvorena vrata. Ich habe einen schönen Bleistift. Lepa olovka. Lepu olovku, dobro. Einen Freund haben. Imati prijatelja. Ein Bier nehmen. Uzeti pivo, poručiti pivo. Durst haben. Biti žedan. Apfelsaft trinken. Piti sok od jabuke. Rauchen verboten. Zabranjeno pušenje. Einen Mantel ausziehen. Skinuti kaput. Ein Bild zeigen. Pokazati sliku. Ein Geschenk bringen. Doneti poklon. Viele Leute treffen. Mnogo ljudi sresti. Mit Familie leben. Sa porodicom živeti. Im Café treffen. Naći se u kafiću. Das Bier bestellen. Poručiti pivo. Viel rauchen, malore. Mnogo pušiti. Deinen Job lieben. Voleti svoj posao ili tvoj posao u ovom slučaju. Dobro? Genug Geld haben. Imati dovoljno para. Dich etwas fragen. Pitati te nešto, tebe. Zu dir kommen. Kod tebe doći.
Mehr arbeiten müssen. Morati više raditi. Denken an ihn. Misliti na njega. Warten auf ihn. Čekati na njega. Liebst du mich? Da li me voliš? Gemüse essen. Povrće jesti. Deine Hilfe brauchen. Tvoju pomoć trebati. Ein Wort aussprechen. Izgovarati reč. Saubere Luft. Čist vazduh. Diese nette Frau. Ova ljubazna žena. Im Fernsehen. Na TV-u, na televiziji. Die Prüfung bestehen. Položiti ispit. Wo bist du geboren? Ovo je već rečenica koja znači gde si rođen. Dakle, kao što vidite, ako vam se ovo sviđa, možemo da nastavimo ovako, da, znači umjesto pojedinačnih reči, da tražimo parove reči i da onda učimo reči u parovima. Pa da vidimo malo od jednog, malo od drugog, malo od trećeg i pretpostavljam da će se na kraju i jezik i naučiti. Dakle, ako vam se ovo svidjelo, pišite mi, pa se onda vidimo u sljedećem klipu. Doviđenja.